sreda je danas 13:14:09. Evo pogledajte ove ljude. Neću kažem jadne ljude da ih ne bi uvredio. A zamislite bolesti ljudi koji stoje ovde i čekaju, više nije vreme onako kako je. Pre neki ja sam to rekao. Ajde gospodo vi, dođite samo jedan dan ovako, stojite daleko bilo. I čekajte da uđete za uput, da vas pregledaju. Kako bi se osjećali? Ili vi ulazite na neka druga vrata? Ovo je sramota. Nađite drugačiji način da organizujete da se ovi ljudi leče dostojanstveno. Ovo je sramota.